Izvolite, gospodo. Dobar dan. Mi bismo opet crno delo za njega. Opet? Da. Za koju priliku? Za Saranu. Sad radi ovom slučaju. I ja. U crno da me obučeš, Ne majstore. olamoti bez veze Đošu, nego probujo delo. A koga tu sahranjujete? Ma, Mene. U najbolje godine. Pogledaj, bato, na koje ličim. jel imate možda veći broj? Već. Nažalost, nema. Ubre, Bato. meni mi se ovo i sviđa. Ma koje pričaš bez veze, pa kude ide svetlo delo za svadbu? Grešite, gospodin. Pa to vam je najnoviji model. Baš za svadbu. Ovoj? Da. Dobro, Đoš, ajde ti probuj to delo. A ja se izvinjavam, moram časkom da otirnem ovde, vis-a-vis preko put. Da ugovorim kafanu za svadbu. Alo? Ima li koga, bre? O, dobar dan, zemlja. Zdravo. Reci, Dobre. Jeli, ima li ti ga gazda? trenutno u bolnicu. A, Jasno. a gazdarica? I ona. Je li to neka epidemija? Živci. I špriceju. Ubre! Da, da. Slušaj me, ovaj kafana će mi treba za svadbu. A od koju sortu? Kako otkuju sortu? Pa znaš ti koja je svadba? A, znam, ali ako je s prostaci i zavijanje, ihu, gazda ne dozvoljava. Zemljače, to će da bude otmjena svadba, razumeš? Na nivo. Na nivo može. Pa može. Idem što da se izmočam, a ti sklopi 2 špricera, pa će se dogovorimo. Moj zemljače, ti pobeži iz selo, ali selo iz tebe još ne. Džomba bači, mene jedan špricer. Jer tanak ujna. Nem hosuli, beš jedan debela špricer. A gde ujči? Uče plaćaš taksi na ulice. Izvolite. Hvala, Džomba. Jer on sada dobro. Joj, nije dobro, Džomba, ali ti ne smeš njega nerviraš. Gazda popustila živčano potpuno. Ti klimaš glava učtivo i smeškaš ljubazna. A jer šprica. Pa šprican, ali ništa ne valja, ništa ne vredi. On govoriš samo glupost. Ja za njega kurva, ti za njega lopov. Svi njega kradeš i niko ne valja. Samo on dobar. Samo on, ali ti ne smeš njega nerviraš. Ti klimaš glava ljubazna i smeškaš učtiva. A dokle tako, ujna? Dok ja njega ne pošalješ u Vrujci, Banja. Ja moram zoveš direktor. Džomba, sinko. To sam ujči. Moja žena je, nažalost, skrenula. Špricali su je, ništa ne vredi. Jel ti slušaš šta ja pričam? Slušam, ujče. Pa zašto se keziš? Ona je psihički i mentalno sasvim skrenula, priča bez veze. Čujem. Pa je li to smešno ili je žalosno? Žalosno. Pa što se keziš onda? Za mene kaže da sam odlepio, a za tebe da me potkradaš. To je stvarno žalosno, ujče. Tužno, Džomba. Iako je istina, onda je to tuga i treba da te je sramota. Mene? Lično ću to da proverim, odsad si pod mojom neposrednom kontrolom, a sad uzmi hartiju i piši objavu. Može li ovo, ujče? Može, piši, krupno piši. Onoj dvojici majmuna zabranjuje se ulaz u ovu kafanu. Na koji majmuni mislite? Na onog brkatog i onog buljavog. A, braću Stojković. Jeste, krupno piši. Braći Špicovima zabranjuje se ulaz u ovu kafanu. Grozni su i pojedinačno, a kad su zajedno, pa prosto mi se kosadi. Meni je susret sa njima i medicinski zabranjen.